Danas je zasedao štab za vanredne situacije opštine Ivanjica. Zbog čega je još uvek na snazi vanredna situacija i kakve će aktivnosti preduzeti sve službe za delovanje u ovim uslovima, za Infoligu govorio je zamenik predsednika opštine Momčilo Mitrović. Imali smo snežne padavine tokom noći u samom gradu 7-8 cm, na planinama Javoru, Mučnju i Goliju, svim predelima sa većom nadmorskom visinom od 15-20 cm. Vanrednu situaciju nismo ukinuli iz razloga zato što imamo najavu novih velikih snežnih padavina, odnosno crveni meteo alarm je upaljen nad zapadnom Srbijom i nad našim krajem, nad Ivanjicom. Očekuje se da padne do pola metra novog snežnog pokrivača, što će nam drastično otežati čišćenje i održavanje puteva koje smo mahom očistili. Imamo još uvijek nekih zavejanih, nekategorisanih puteva, ali uglavnom gde ljudi žive smo očistili što je bilo u našoj moći. Kako smo proglasili vanrednu situaciju, u stvari od početka same zimske sezone održavanja puteva u pripravnosti smo, ali u ovih poslednjih možda 15 dana imali smo mnogo intervencija, pripravnosti 24 sata svih raspoloživih mašina i ljudskih resursa koje imamo u opštini. Obzirom da je Ivanjica po površini šesta opština u Srbiji i da je ovde sneg nekako uvek najviše ostavi traga, da li imate i neku pomoć od strane Republike? Imali smo pomoć od sektora za vanredne situacije, odnosno dobili smo gorivo, 10 tona goriva iz robnih rezervi, imali smo pomoć u mehanizaciji od puteva Srbije, dobili smo dve mašine, trenutno u stvari jednu mašinu od Vojske Republike Srbije koja čisti mesnu zajednicu Kušiće. Ukoliko se nastave snežne padavine i ostalo, morat ćemo tražiti pomoć, jer mi smo već pri kraju sa budžetskim sredstvima koje smo opredelili za ovu godinu za čišćenje, odnosno za zimsko održavanje puteva. Po rečima meteorologa, u naredna dva dana očekuju se veće količine padavina, pa su shodno tome sve jedinice za delovanje u vanrednim situacijama na teritoriji opštine Ivanjica u punoj pripravnosti i reagovaće prema prioritetima i pozivima građana.